Malo sam šou pravila, dosadno mi je bilo. A u opet gleda ono. I malo sam htjela tebe da napravim ljubomornim i da vidim da li me voli. E, da. Da me voli. Recimo. Da mi stvarno diša. Jesi li znao da što je zvuk televizora glasniji, to više struje troši? Mama, kupi mi kratke haljinice letnje. A gdje ti otac? Ma, eno ga u radionici sa Zokijem. Konačno dobar auto. Pa, Gangula, trinulo je tata. Ali prlja bre, unutra je izgraban sav. Ma, idem često do Malina, a loš je put do placa. Reci mi što ne opereš dubinski i spoliraš to. Pa, mogao bi. Zoću, evo moja pašteta, možda poliraš auto, a u pauzama kad odmaraš, namažaš na hleb i jedeš. E, aj mani me sa tom paštetom više. Možeš sve online da poručeš, baci pogled. Pogledat ću kad odem kući posle. Mesare. Gangulo je bio u pravu, baš veliki izbor ima. Šta će mesar sad? Šta radiš, Zoćo? Pa evo mesare, gledam na sajtu Bohijem i ostalo da sredim auto. Pa lijepo, Zoćo, nego... Reci mesare, jesi možda razmislio o mojoj univerzalnoj pašteti da odradiš ono poliranje? Prekide se, izgleda loš domet. Gde su do sad? E, čale, još ste u Švajcarskoj? Jesmo, stvari nisu baš išle tokom koji smo mi htjeli. Šta se desilo? Pa, skijali smo se po planu. Dobro. I sve je bilo okej, dok Zoki nije proleteo kroz zaštitnu ogradu i udario naš auto. Glavom. Da li je živ? A jeste, imao je kacigu. I šta sad radite? E, pa evo nas u Garage Union da sredimo kola, nešto još i lupkalo, koliko je Zoki roknu kola, ne bi me čudilo da je nosač motora odvalio od vibracije. Pa vi ste kod mog prijatelja tu, nemojte da me brukate. Ja neću, ali za ovu dvojicu ne znam. Jel ovo stari Batmobil? To je Astra sa Limbo Style vratima, mesare. A, e, tata, ovdje ima i mala prodaja automobila. Da, znam to, Gangulice. Pošto Fića, drug, može maline u zamenu. Evo ti Zokija. Daj ga. Gangulo, ovaj čovjek je legenda, vozi motore širom Europe. Evo, odvezao je Živkicu jedan krug, pa će posle mene. Pa, lepo, Zoki. Doduše, nema ih već sat i po vremena, ne znam šta se dešava.